Prende malo metra na prvi. U veće bilo bolje. Jače, jače. Veseli se jače. Koliko dugo uči momak da svira? Odavno. Ima 5-6 godina. Ko vas uči? Volim da učim, ja volim da ostavim nasljednika i tradicija da se produži. A on me sluša i... Ma joj da ga posluša da se oženi. Gledan je kao... Nego sad su tije godine... I sve ga interesuje. A može jednu da odpevamo? Može. Ljubija se kulu vođa za njim lepa mira. Razvilo se vito kolo kad momika svira. Svi se momci utimaju da do mire dođu, ali mira ispod oka gleda kolovođu. Bog njega se naljutila, svu noć proplakala, a u kolu kad ga vidi, srce bi mu dala. Prepliću se opančići po zelenoj travi, samo mira suze roni zbog tajne ljubavi. Mi smo došli na ovaj svijet. Da uletamo živo, a ne da ga, da ga obrukamo, da pevamo i da igramo. Njegov tatko kad je zapevao, ono, naš ugore, ono zbeki da ne može zamiriti, kao da je pojačao. More, voleo je pesmu i ukusio da... A i voleo je rakijicu. A voleli da pije. Napio se i ono čamburo što je... I kad se ona pije, ima da pozove svi komšije. Kuje s harmoniku, kuje za pesme, kuje kako, ali jedan dušan ne zna ništa, učutavte. A što se ti učutali vi kad uleš, pa ne znam vi kada poveš. Pa nije pio. Pa umeš li vi kada roveš, pa vi ka umem. Pa rovi baš ti kad ti kuju galamo po kuću. Dobar dan. Dobar dan. Naš modernom. Ime zvijem. Na tuj muziku skače junak na nogu. Za svoju zemlju otadžbinu. A tuđo ne diramo, ako možda da branimo ako treba. Ne tako, druga. Ne mora tako.
Morido, gde je Morido? Eri, što je Morido pa tu ljubo se uneđe? Ne, mi će mogu pokazati. Ne, ti ne zaboviti. Ne, ga da, branimo svoje. Moje kad se dine srce mi zaboviti, ja pali Morido. Prijatelji, otvorene su granice, koji su neprijatelji do granice. Tako je, povika što si jasno. Naslednik? Anđelo. Anđelo? Petković? Da, Petković. A unuk zaista, dedin? Ne, tu je deda mi, ali nije rodan. Ali po derbine, tu smo blizu. Je li Anđelo učestvuje u trkama? Da. Svake godine? Da. Prisustvuje. Koliko godina već? Pa već 6 godina. Je li jašaš konja ili... Makar. Makar. Konja na makarce. Jesi li nekad pobedio? Jesam. Objasni nam kako izgleda to takmičenje. U kom smislu? Kako počne, šta se radi, jel su trke odvojene ili... Od konja. Tako je. Da, trke su odvojene od konja. Počinje dole od rekoga, to je start, dovde do trafa. A trke kao trke, ništa posebno, nije toliko, nema samo su dva magarca. Svake godine sve manje i manje, nema. Konje ima više magarcima. Bilo je previše, po 10, 12, sad nema, samo 2. Jedan mora bude pobednik. Jedan prvi, jedan drugi, to je zagarantovano. Jedan mora bude jedan pobednik. I pobed je zagarantovano, pa sad sve. Je li ima neki običaj koji moraš da ispoštuješ pre trke? Obično se jašu neosedlani magarci. I konji, takav je običaj, da se jašume osedlani konji na taj dan. Jer se smatra da se s tim danom priljiva proleće. Takav je kao običaj starine, da se jašume osedlani konji. A je li ima nešto da se kaže magarencetu ili konju pre nego što se počne? Ništa ne pričamo. Ništa, neki blagoslov, nešto da se izgovori? Ništa. Ne. Ako da dobije trku, ok, da bude nahranjeno bolje. Ako ne... Samo da ga nešto brojke. Pa da je novi tip u dena ga. Ako ne li... Ako ne li dobije ni hranu. Je li to vaše magarence ili od nekog iz sela? To je od jedne žene. Ja sam je prodao. Bilo je tamo, sam tu jedne žene. A jel su i tvoji stariji učestvovali u trkama? Pa ne, to se organizuje već 12-13 godina. Ja sam od početka. Ti si od početka sanka. Ona je prva. Ja. Kako ti? Te godine. Ja sam prva. Ne možem da tu novi sad dođe. Isto. Bozanka je prva rešala. Kako će buka? A ja pa želim tatka i tako. Kad je onaj zvelan onoga konja bio je najkrupniji i najjači i onaj ga jačala. Vi ste jahali konja. A ne, ej, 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 sad ne jače, taj brde ljudi pituju vama. On je finansirao, a mi smo prvi otvorili trku, znači prve godine. Ej, dobro, Srba je jače. Srba, ti sloboda. Najkrupnijog konja je onaj zvelan. Znači, mi smo tri konja svišli. I organizovali pa. Pobedio je sam Bodan za to što moj suprug se ustavio konja, bojao se da ću ja napadnem. Inače... Umrti, gledajte! Evo! A koje godine je to počelo? Ne, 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 ne
2002. 2002. A tak majka mi bela. O tak je muzika. Ja radim 2002. Pa ja volim.